Jeste vi radosna žena? A nemoj da si neradosna. Ima starinu, a ti ženo, si radosna? Da ne. Radi se životu. A ti ženo, si radosna? Si dočkovala? A si pegovala već jutro? A si bila sa dečkom u boljela ljubav? Zdravo druže, kako si? Kako život? Pa dobre. Jesi zadovoljan? Jesam, ale... Mogu bi bolje, a? Pa može. Kakve su žene danas? Kao bura nisi. Nije, nisi baš nešto, a? Ne. Ne. Šta ti misliš, treba muškara da priđe ženi ili žena muškarcu? Muškarcu. Znači, a one čekaju? A vi, šta vi mislite o tome? Vi prišli dečku koga vi smatrate da je nešto kuca srce ili čekate da on priđe vama? Bez komentara. A ti druže, da bi ti prišao devojci ili koja ti se sviđa i čekaš da ona priđe tebi? Prišao je. E, vi se, svaka čast. A ti, devojko, da li bi ti prišla momku koji je lep i to, ili bi čekala danima da on priđe, a ti kutaš knedle? Prišla. Tako je, zeno. A ti, da li bi ti prišla momku ako ti se sviđa? Ili bi preko drugarice ono poruka da se nađete negde ono kao slučajno. A da li bi vi prišli drugarice momku ili bi on do vama priđe? Pustite, ja sam starija dama. Nema to veze. Starija veze sam dama. Vi iskustvo da prenesete ovim mlađoj generaciji. Kako je bilo nekad? Moje vremena mi smo očekivali da nam se otvaraju, da prilaze. E, vidiš. Sad se to promenilo i ja čestitam ovdje, samo napred. E, vidite, pa dobro, i vaše iskustvo nam je potrebno da bi se išao napred. Samo napred. A što vi mislite o tome? Ne misliš? Dobro, kad dođe vreme, mislit ćeš. Dobar dan, da spite, što vi mislite o ljubavi? Da li ima ljubavi u ovom svetu? A vi? Da li ima ljubavi u ovom svetu? I da li bi vi prišli momku ili on vama? Ako vam se sviđa, normalno. Zdravo druže, kako si? Kako je bilo to nekad, su devojke čekale da im priđe momak i to je to, a? Cernotka čeka. Čekaš? A sad momci, žene prilaze momcima, tako? Još, promenilo se? Još napade. Taktika je se promenila, a? Taktika. Tako je, mora da se menja. Da spitam, kako je bilo nekad u ljubavi? Da li to bilo žene prilaze muškarcima? Da te pitam, kakve su danas žene? Zdravo, drugarice. Ne. Nije ti lako. Da spitam, kako je bilo nekad u ljubavi? Da li su žene prilaze muškarcima? Kako je to bilo? Kako su se oni... Je to bilo bolje vreme nekad? Ja spitam, kako je bilo nekad u ljubavi? Je bilo bolja ljubav da ranije? Pa što se sve stisti tako? I še ko su razočarani? Razočarani su ljubav! U testenine, u makarone. Jeste jeli makarone na toplo vreme, drugarice? Jeste jela makarone? Samo makarone, bez tomatina i mlevenog mesa. A vi, šta ste vi jeli danas? Šta preporučujete za ručak? Ništa, da ništa ne jedu. A vodu da piju sad, kaj to? Samo voda i... Voda i H2O.